Vreme krsnih slava se približava, a jedan od najbitnijih i većini najvažnijih detalja jesu domaći slavski kolači. Kako se za slave pripremaju domaćice u Vojvodini, proverava naša dežurna reporterka Mirjana Blažić, koja se nalazi u Rakovcu. Miro, znaš li gde prave najbolje kolače? Ne da znam gde se prave najbolje kolači, nego sam došla kod gospođe koja zna da ih pravi, pa možemo slobodno idemo na takmičenje najlepši kolači Vojvodine, može sigurno tako. Tanja Ajeti iz Rakovca ugostila našu brojnu ekipu ovoga jutra, a kod nje ne da su vredni i ne da su radni. Kad ste vi počeli sve ove kolače? Pa da bi se stiglo napraviti more kolača, inače za izložbe koje počinju rano, od 5 se kreće, pa... Eto, to je to. Tanja, inače, krenuli smo ovu priču zbog toga što sezona krsnih slava je već jesenja počela. Evo, sledeće nedelje je Sveta Petka, pa onda dalje novembarske slave, decembarska Sveti Nikola, da ne govorimo januarske. Šta slavite inače? Ja u mojoj kući Svetog Jovana. Svetog Jovana, mi isto. Mogu tamo kod vas da dođem da pokupim kolače. Naravno, uopšte nije problem. Dobro. Sve dogovorimo. Tanja Ajeti, kada pravi slavu, koliko vrsta kolača ona pravi? Pa ranije je bilo između 15 i 20, a sada bude mislim samo desetak. Samo desetak? Da, da. Kako ste postizali, molim vas, 15 i 20 vrsta kolača? Pa jesam kad sam imala dvoje male dece i tad sam učila i tad stvarno nisam ništa znala da kažem, nisam imala ovu brzinu ni ove sposobnosti, ali sad prosto naučiš, moraš. Recimo, bundevara je kolač sezonski koji se pravi i mi ga koristimo na izložbama. To mi je zanimljivo što sam videla ovde, ništa ne pravite ove neke moderne, filaste, margarin, znači sve domaći pravi kao što su nekad naše bake služile na slavu. Pa ja sam sinoć gledajući jednu od vaših emisija prepoznala novinara, kad sećam se prvog komplimenta koji sam dobila, momak vodi sportski deo, ne mogu sada se setim, kaže, ovo me podsjeća na moje detinjstvo i na babu i dedu, hvala vam što ste me podsjetili. To je jedan od najlepših komplimenta koji smo dobili i eto u tom duhu naše udruženje i radi, održava festival hrane, ali se neka dobro jelo baš, tako da mi smo baš u onoj priči, baš, baš. E, kad ste već pomenuli udruženje, da pomenemo i dve gospođe vaše iz udruženja. Naravno, one su došle mi pomognu, kao i uvek, u stvari kad se nešto dešava, nas uvek više to da ih predstavimo, ruske kape pravi gospođa Mladenka Simić. Da, dobro. A Bojka Beć pravi princes krofne. Ali da vam kažem nešto, one sad pomažu oko kolača, imamo neku narudžbinu za vikend, ali inače one su uvek zadužene za humanitarni rad na koji smo mi jako ponosne i taj resurs se njima niko ne meša i one to najbolje odrađuju. Kad se sve organizuje, one kažu Tanja datum, tamo idemo, spremna garderoba, spremno sve. Tako da eto prosto njih dve su u toj priči, ali s obzirom da je prepodne i da smo želeli da vas ugostim onako kako treba. Pa dobro, evo stigla sam ja, ali iskreno da vam kažem, sem što ću vas ovde malo zabavljati, ne bih rekla da sam od neke pomoći, eventualno ako bude trebalo se ode u prodavnicu ako zafali šećera i brašna, pa uvek mora biti taj jedan spoljni momak trkač, evo ja ću to da radim, može? Ne, to će muškarci. E da, to sam htjela da vas pitam, to kad ste pravili 15-20 vrsta, ko vam je sve pomagao? Ja se izvinjavam, neko ide. Ali ste naručili neku pomoć? Nisam. Niste? Pa ko je sad ovaj? Dobar dan! Pa ja sam čuo da mojoj Mirki treba neka pomoć ovde, pa ja ne mogu da dozvolim da Mirka ostane bez pomoći. Dobro jutro, kako ste? Dobro jutro, samo da pozdravim ove vredne ruke. Dobro jutro, kako ste? Jeste dobro? Jel vidite? Pa evo pomoć, samo da se skinem. Hoće biti nekog posla za njega, kako neće, vidio? Pa kud nisam izrendala bundevu, čoveče, kud nisam bundevu ti ostavila da rendaš ti? Ajde, dezinfekcija prvo pod obavezno. Peri. Kod vas? Kod nas svi rade, verujte mi. Kod vas kad je slava, inače, ko sve pomaže? I muški, svi su uključeni. Da vam kažem, angažujem nekad i goste, ali kad je slava, sada me neko ne shvati, Bože pomozi, slava je kućna priča gde vi imate 15, 20, 30 gostiju kako kad. Nama je sad glavna fora festival gde vi imate 300-400 ljudi na ulici koje treba da ugostite. Tad rade svi, i gosti, i ministri, i sekretari, i svi mogući, znači izlagači sa strane iz Vojvodine koji dođu kad je potrebna pomoć, to je to. Dobro, ajde da mi sad kažemo, da mi sad zamislimo da je slava i evo Milenko je došao da pomogne, ajde dajte vi njemu nekog posla. Ajde. Ajde da vidimo, šta treba da radimo? Slažeš ovako u red. Znati on ko će, ajde, ali bogato, znači mora sebi. Nemoj da štediš. Slobodno, nemoj da štediš. Kod nas je sve bogato ovde. Ajde. Ajde. Slobodno. Evo. Ređaj, evo ovde staviš malo, ali još stavi bundevi, vidi, ovo se ti rupe ostane. A to ste vi, to je vaš deo bio. Oj, sad te zabuša. Stavljaj, znači, to mora na našim tehnike. Pa Tanja, pa previše. Ne, evo šećer, pospeš malo šećera. Šećera.
Ja tu uvek, običan, u njemu je pomešan vanil. Stavi još malo, jer bundeva ovaj mora malo da povuče. Stavi da bude. Ali je, e tako, staviš sad malo ulja. Ovo je način kako ja pravim. Dobro. Malo ovako po bundevi. Ispijem da stavim prst pa onako. Da, da, da. A, to, što bi rekle babe, klo-klo. E sad ovde malo, sad malo tu. Pofajtaj. E tako, tako. I ostavljaš ulje i slažeš. Šta zamotavaš, kako? Evo ga. Tanja, a cimete li stavljate? Ja ne. Vi ne? Ja ne. A, puno ljudi da, ali eto, ja po svom, izvinite. Dobro, ajde, jedemo Tanjinu bundevu. Ajde. Ajde sad do kraja. Pa vidi, ovaj čovjek će, pa ti ćeš doći nam pomaže kako, za festival. Neće, pa evo, devojke, imamo još jednog pomoćnika. Super. Stavljaš ovde u tepsiju, ali sad, pošto ne možemo do tepsije, slušajte, Tanja je pravila kore. 20 kolača kod Milenka na slavi, bar 25 vrsta. Idemo dalje. Milenko nije da treba da menja gume, ali zato je vešto u pravljenju kolača. Ali idemo, mi nećemo brinuti o tim nedeljnim, doneće nam. Pa ste rekli bogato. Pa ne, neće biti dobro ako je debelo. Kore moramo da, evo, odvojeno. Kore nećete verovati, momak za sve. Ajde. Dobro, idemo dalje. Slaži. Ajde, evo ga. Čoveče, ali sledeći put ćeš doći od početka rendanja bundera. A kako sam? Od rendanja. Kako sam ovo znao da vam treba pomoć? Miro, ti si dobro prošla, pridržavaš mikrofon. A Milenko odradio ceo posao, a ti znaš gde prave najbolje kolače. Recimo, recimo. Ja sam rekla da uvek u svakoj priči gde god, tako je, gde god se prave kolači, gde god se radi, uvek treba biti jedan pomagač. Ja sam pomagač. Znači, sad znamo ko pravi najbolje kolače. Čoveče, i da je to od ljubavi jače, jel? Znamo, i znamo gde treba da dođemo i znamo da ćemo vam doneti ovo. Ovo ima da bude fantastično. Očekujemo. Da, slatki doručak. Oženit ćeš se. Imate li u udruženju nekih... Evo, i oženit će ga tamo. Zudavača za... Pa ne, evo i svadbe u najavi, nećete verovati. Bože, ako si tako dobri kolači. Znamo gde ima. Dobro, dobro. Evo, i da zadrži tu domaću. Momak je iz Banata, bravo. Devojka će biti iz Srema. Bravo. Evo ga. Lepa tri svadba štogod. Jedan, dva, pogledajte tri. Vi kako on to stručno radi. Evo, Viktor će da pokaže. Pogledajte. Ajde. Ovako? Pa ja ovako malo, ne umem. Malo sa strane, sa strane ovako. Sa strane, pa i sad služiš ja. Rolaj, rolaj. Ajde, bravo. Idi, begaj, bit će bundevore za celu ekipu i za one tamo u gradu što su ostali u studiju. Bravo, majstore. Imam ja još i bundeva i kora, ima svega. Šta treba sad? Sad treba nešto da se proba, jeli? Evo ga pa... A treba malo... Koja da nam princes kroflu, pa to je za izložbu. Nije, pravimo mi još. Znači, dan je tek pred nama. Dobro je. Dobro je. O, svakom čast. E, ali čekaj, moraš sad jednu rusku kapu, pa nema smisla. Da on proba da napravi, je li to komplikovano da napravi? Nije. Ajde, nije, da, dajte mu da vidimo. Ajde da proba. Čekaj, sad ćeš dobiti, evo. Još posla. Još posla, pa nisi završio, pa šta sad ti misliš? Došao umotao tri rolne bundevare i misliš da si gotov. Ajde, ma. Vidimo da degustacija nije problem, to smo usavršili, svaka čast. Da degustira, može, ali da. Ima da sad i da radi. Ajde, Tanja, pokažite mu ove kape kako da pravi. Ajde. Evo ga, znači presećaš na pola, dobro. Ovako. Ja sam koru prvo ispekla. Dobro. I uzimaš, čekajte, devojke, ove moje sve potrošile. Ima znači, fila, ima dobro. Stavljaš malo. Osjetio sam dok sam jeo da se to bogato delilo. Dobro. Razmažeš, ovako, razmažeš. Kod sandvičić. I dobro. Sa strane. Dobro. Evo ga, tako. To. I onda? I onda stavljaš u kokos i posle ide glazura. Gde stavljam u kokos? Kokos, evo ga. Kokos smo pripremili. Evo ga. Čekaj. Pa. Koliko ima vremena još? Jesmo u vremenu. Urolaš. Imaš još par minuta, taman da napraviš ti jednu. Ajde. Ne misliš da ćeš da se izvučeš. Nemoj, evo, ajde, evo Milenkova kapi. Evo brzinski. Idemo, opa, evo ga. Čekaj, evo ga. Fil, evo ga, fil. Ko taj može da napravi za slavu? Evo ga. 150 vrsta kolača. Malo fila u krug, evo ga. Nemoj, ja, ne smeš gore da pređe. Ne, neću, neće preći. Neću. Ako ima vremena, neću. Ima vremena, ne žuri. E, tu ćeš ti da pojedeš, sam da znaš. Neću preći, gde je kokos, gde je kokos? Ovde, evo ga, evo ga. Evo kokos, gde je čokolada? Evo je. Ajmo čokolada. Daj. Ajmo čokolada. Ej, ali mora malo da otvorite nego što pojedeš. Prisustvo. Prisustvujete Guinnessovom rekordu najbrže pravljenja kolača, ovo ja ne znam da li je i jedenja, ja ne znam da li je iko ikada uspeo ovako brzo da napravi.
Da li je iko ikad uspeo ovako brzo da napravi da ga brzo pojede? Ne znam, želite da imate nekog ko pravi ovako jede sve vreme. Nije problem, jer vidi, ako se ne pojede, znači da nije bilo dobro, tako da se uvek mora probati pre nego što se iznese. Eto, videli ste, sad smo i mi, sad znamo gde su nam najbolji, gde se prave najbolji kolači i gde da dođemo po najbolje kolače. Malo je pola i pojedemo, ali nema veze. Šta imaš? Evo ga, šta? Jao, pekar za najbolje kolače, bravo. E, hvala puno, hvala vam puno. Pozdravljamo vas iz Rakovca. Ima puno toga. Odlični ste bili, mi vam zavidimo što uživate i što ste eto sad uspeli da vidite kako se to pravi, pa će nam Milenko napraviti te kolače. Miro, ti si sve propratila, bit ćeš supervizor, videli smo gde se jedu najbolji kolači.